Jedan moderan C-market, lancu modernih supermarketa koje je preduzeće C-market obećalo svojim potrošačima u Beogradu, pridružio se evo novootvoreni C-market koji se nalazi u Požeškoj ulici 98 na Banovom brdu. Svečanom otvaranju, pored mnogobrojnih gostiju, naravno prisustvovao je i prvi čovek preduzeća C-market, generalni direktor gospodin Slobodan Radulović. Gospodine Raduloviću, pre svega čestitke na ovako lepom objektu koji je 11. koliko čujemo u Beogradu ovako modernih vaših objekata i da vas pitam, C-market ne odustaje, ide dalje i dalje prihvata sve izazove tržišta. Kako uspevate u svemu tome? Jednostavno mi smo se opredelili da budemo moderna kompanija. Naravno, moderna kompanija ne može da misli samo danas za danas, ona mora da misli i za naredni period, i za naredne godine. Ove trenutne probleme čim mukama i stoje nešto normalno, ali isto tako ne odustajemo od onog što smo zacrtali jer mislimo i nadamo se i ubeđeni smo da će doći i neka bolja vremena kada ovakvi objekti moraju da imaju mesto u Beogradu na srpskom tržištu. Mi isto tako pretpostavljamo da će to biti velika prednost naša kad se pojavimo u bolja vremena sa ovako velikim i lepim objektima. Da li možete sa nekoliko rečenica da nam predstavite ovaj objekat u kome se sada nalazimo? Objekat ima 1100 metara kvadratnih površine, od toga je 600 kvadratnih metara korisne površine, potpuno nove tehnologije kao što su svih prethodnih 10 objekata, što znači da su linije za zamrzavanje i za frigo oprema sasvim moderna, uvozna oprema, da je klimatizovano, da ima asortiman onaj koji smo se mi navikli da imamo. Počeli smo ono što mislimo da je u ovom momenta najvažnije od tih svežih roba, mesa, ribe, voća i povrća, da je to nešto što u ovim uslovima čak ima vrlo dobro potrošača. I nadamo se da smo potrefili čak i za ove uslove ono što potrošaču treba. Ovo je prvi put da jedan ovakav vaš objekat na dva nivoa, je li tako? Jeste prvi put na dva nivoa, mi smo bili sukobljeni sa prostorom, mi se nadamo da će ipak atraktivna roba dozvoliti da potrošač dođe i na drugu etažu i nadamo se da to neće biti veliki hendikep za potrošača i ako bude mi mu se izvinjavamo i molimo ga da to uvaži jer nismo mogli drugačije da rešimo nego smo rešili. Gledaoce Studio B verovatno će interesovati kako C-market sada stoji sa ovom deficitarnom robom. Pa mi smo definitivno rešili za sljedećih mjesec, 2 dana pitanje šećera i tu neće biti problema. Mali je problem da svakog dana doturimo do prodavnica 330 tona i to vrlo brzo pođe. Ne možemo fizički više da uradimo. Mi smo nabavili dovoljno šećera. Pretpostavljam da ćemo u roku 7-8 dana rešiti pitanje ulja i da će onda to biti kraj tih problema oko deficitarnih roba, bar za naredna 2-3 mjeseca. Ulje je još uvijek malo problematično zato što nije određena adekvatna cena, no s obzirom na informacije koje mi imamo od vlade Srbije, nadamo se da će to biti rešeno u naredna 3-4 dana. C-market je nekako uvek bar za korak bio ispred ostalih organizacija po nekoj svojoj politici koju je vodio po svom metodima poslovanja, po svom ponašanju. Šta je ono što nam možete reći, šta će se još desiti u budućnosti, što je vezano za C-market? Pa mi nadam se da ćemo dosta toga da uradimo. Prvo nastavit ćemo ovaj razvoj koji smo počeli. Dalje hoćemo da napravimo jednu kompaniju koja će imati svog udela finansijskog u svim proizvodnjama koje snadbevaju ovu firmu. Što znači hoćemo da postanemo jedna kompanija koja ima finansijske mogućnosti, ima uticaja na druge koje sa nama rade. Što znači da postanemo jednako, to nije već otrcana fraza, prava zapadna kompanija koja će moći da kontroliše ono što za nju treba. Ja se sećam, gospodine Raduloviću, da je vaš san bio i vaša priča novinarima da se izgradi jedan veliki hipermarket u Beogradu. Da li se možda radi na realizaciji? Taj san je, moram da kažem, još uvek san i to neće moći da se realizuje dok se ne vidi vrlo brzo kraj embarga i kraj izolacije ove naše zemlje, privredne bar od sveta. Onog momenta kad se pokaže da je ona pri kraju, mi ćemo sve naše aktivnosti ponovo da aktiviramo sa našim partnerima koji su bili jako zainteresovani da ovako veliki grad i ovako veliku kompaniju to rade. Ja se nadam da će ipak doći dosta brzo. S tim u vezi pitanje, s obzirom na sankcije i na sve moguće uslove koji danas vladaju na tržištu, kako ste vi kao prvi čovek C-marketa zadovoljni ili da kažem možda nezadovoljni kako C-market u takvim uslovima opstaje i radi? Verujte mi da ja iskreno bih voleo da i drugi slede naš primjer. Da bude još žešća konkurencija u trgovini. Mi bi voljeli da nas prate proizvodnja sa onim što mi možemo. Mislim da tu ima određenih problema, da je ovo alibi za mnoge koji nemaju želje, nemaju volje, da nešto preduzimaju i da to nije dobro.
suštinski mora se promijeni ambijent, da bi se ambijent promijenio mora se promijeniti verovatno ta ekonomska politika koja je sada diktirana nekom drugom politikom. Prema tome i mi želimo i ja hoću da kažem da bih voleo da mnogi drugi slede ovako ofanzivnu politiku razvoja kao što mi sledimo. Pa neka bude nama teže. Hvala puno na razgovoru. Molim.